tako, dobrodošli u jubilarnu 30. epizodu podcasta Partizan Hysterical. Prvo da proverim da li smo svi na broju, drugo jeste pretekli, samo se prijavite da ste tu. Jedva. Tu smo. Kad me ne ubi COVID. Ok, svi smo tu osim Lenija koji je opravdano odsutan, ali znamo da je dobro. Pa ne znam što bih vam rekao za početak. Bilo je ovo vrlo stresno, traumatično, ali očekivano finale ove sulude COVID sezone. Mislim, sve je to sastavni deo fudbala, ali kapiram da smo razočarani jer smo posle onakvog polufinala očekivali da pobedimo ekipu koje smo objektivno kvalitetniji. Međutim, eto, ovo veliko razočaranje i pravi triler od utakmice. Mislim, svašta ima, milion utisaka. Ajde, da krenemo od Kalabe, kome je ovo bila poslednja utakmica i oproštaj od crno-belog dresa. Apsolutno sve što je mogu i nije mogu da zamisli da će mu se desiti, desilo mu se za tih 120 minuta i nešto malo jače. Ali koliko sam shvatio, on je čak i igrao povređen sa istaknutim leđima. Od heroja do slabića. Žalosna je tvoja priča, je narodna pesma. Ajde od Kalabe. Desilo se sve što može da se desi. Bukvalno od trnja do zvezda, nazad, sve to, svaka mu čast. Evo, zaista, svaka mu čast, ok, kriv je za oba gola, realno, više ili manje, možda za prvi nije toliko tu, kažete da je Miletić zaostao, ja mislim da je Ostoja zaostao, da je Miletić sam pokušao da spreči, mislim da je pregoreo, pošto je bila poslednja utakmica u dresu Partizana, hteo je da da go i dao ga je, brate, kao američki. Patetičnim filmovima kao Rocky u 96. minutu najlepši mogući način makazicama. Znači, to je stvarno neka hollywoodska priča bila sinoć od fudbala. Samo još da je rekao Adrian i to bi bilo to. Bukvalno ja nemam šta da zamerim, brate, greše i najbolji. Mislim, dečko ima bre 17-18 godina, čemu mi pričamo, on je tinejdžer. I uradio je to što je uradio, i to na način na koji je uradio bukvalno srcem, to nije znanje bilo ništa, to je bilo bukvalno srcem. On je išao napred celo drugo poluvreme, išao, on je hteo da ga da, hteo da se izvuče, hteo da završi karijeru. Ono što smo sinoć svi rekli, ako ništa, igraćemo, baćemo ranije, da izađemo u Evropu, da gledamo ranije svoj klub. Krivo mi je. U celoj priči ništa ne bi bilo strašno da preko puta nije onaj drogirani ludak. Koga si ti promovisao u grobere? Jesam, promovisao sam ga i dalje, stojim iza toga da je on jedan klovan i da je presmešan. Problem je što su ga grobari promovisali u Murinje. Što je čovek navukao sav bes na sebe, svi su se bavili celu tepu samo s njim, ona banda pored što ga je vređala celu utakmicu. Jednostavno, to je najveći problem. A mislim da preteruješ, vidi, i mene svi mnogo vređaju kad igram basket, pa ne postajem Jordan od toga. Hoću ti kažem, on nije ništa uradio, on je napravio... ekipa Vojvodine je jedna seljačka ekipa, sa dva... No, oni su manje od seljačke ekipe, pa ti imaš... Brate, oni su po nivou fudbala daleko ispod Indije, TSC... Gomile neke, oni nisu ni seljačka ekipa, oni su gore od toga. Oni imaju dva, tri, da kažem, pojedinca koja možda nešto vrede, počeši od onog Rockova, pozdravim mu frizera, šta je sa frizurom, kakva je ono titanka, što kaže Bile, brate, Smrda Mudić. Smrda Mudić, brate. I u 2020. furaš čitanku kao da si na pionirskom sletu, ali nema veze, ajde. Dečko je... Dečko, možda da si slušao Franz Ferdinand. Da, mislim, branio je kako je branio, svaka čast na tome. To što radi samo protiv nas, to dosta govori o svim tim
ovaj, motivima, kako mi motiviramo sve te proto-ciganske ekipe, ali ajde, nije bitno. Ovaj, Kalaba, brate, stvarno nemam šta ti zamerim, svaka tebi čast za sve ono juče što si uradio i to je to. Prvo, nadam se da ovo nije oproštaj Kalaba, da je to privremeni oproštaj. A šta mi očekujemo od dečka koji on ima tek nešto jače od jedne seniorske sezone? To što je sjajan i što mi njega doživljavamo kao da je nesta, to je druga stvar, ali ok, stvarno, napravio dve dosta glupe greške za koje jeste kriv. Da li ga osuđivati zbog toga? Pa ajde, mislim, ko hoće, ko voli Bujrum, ali po meni je to potpuno idiotski. Pokazuje koliko mu znači grizao i dao taj gol. Gazno, morat ćeš da edituješ onaj post u kome si nabrao najlepše golove u sezoni, jer to je po meni možda i najlepše. Šta sad reći? Mislim, i to što kažem za Kalabu važi za ceo tim. Mislim, oni, ono što ne može da im se zameri, a što vidim da mnogi guraju tu priču da se nisu zalagali, da su igrali kao pičkice, ne znam, to su po meni gluposti. Kao da smo gledali drugu utakmicu, ja ne razumem. Da, jeste, loše smo bili, imamo pravo da budemo razočarani, a očekivali smo da pobedimo, ok, možda je nerealno bilo očekivati od finala kupa da bude rutinska utakmica, ali zaista smo bolji, a videli ste i na terenu čega je bilo. Oni su bukvalno iz dva i po šuta dali dva gola. O boljkama naše odbrane bolje da ne pričamo, pričali smo već hiljadu puta, ali reći da se ekipa nije zalagala i da ih je bolao dupe, to je po meni bez veze. E, samo da poručim onom dečku što je napisao da smo izmalerisali na ovom starom uretku, samo da mu poručim da uzme da presluša onaj podcast naš posle derbija, kad sam ja rekao da se nisam toliko plašao Cigana, ali da za Vojvodinu nisam siguran. To je jednostavno tako. Možda smo i pocenili, možda su nam puna usta bila svima, brate, peto kupa za redom, 5-0, 6-0, šta smo svi pričali, čemu smo se nadali. Nažalost, eto, nije se desilo, zato što je jedna utakmica. Da se razumemo, izgubili smo sportski, razumeš? Izgubili smo koja je bila lošija, koja je bila potpuno korektna. Ja sam očekivao da će oni početi se bavanim ciganisanjem, valjanjem, nije toga bilo realno. Korektan protivnik koji je imao više sreće, jednostavno. Da smo mi odigrali lošije nego što je trebalo. Ali sada pričati tu neke bajke i o tome kako je neko izmalerisao i zakupao kosku, pa to je sport, ljudi, to se dešava, pa ne pobedi uvijek bolji. Znači, ali to je problem. Problem izgleda mnogih je činjenica da stalno neko mora da bude kriv da je neko izmalerisao, da nije navukao levu čarapu kako treba, da je seo na pogrešno mesto. Znači, to su ljudi nesigurnosti i pojedinca, brate. Sport je takav da igraš, pobediš, izgubiš ili igraš nerešeno. Nema trećeg, nema ono četvrtog rezultata. Ali poenta je što smo mi juče igrali klasičnu ling-long utakmicu sa bunkeraškim protivnikom i takve utakmice smo gubili čitave sezone, jer srljamo napred da damo gol, a primimo ga. Samo što smo juče u onom srljanju, za razliku od Ling Long bunkera, nismo primili treći, pa izgubili 3-1 ili 3-0, nego smo izjednačili. Sad, šta se desilo u ovom nastavku, odnosno u produžetku, to mogu da prepišem eventualno, nešto sam razmišljao od jutros, mogu da prepišem samo činjenici da je cela ova COVID situacija toliko usrala i tu fizičku spremu i sve, da mi koji smo definitivno najspremnija ekipa i koji smo realno tako dobijali i Cigane i sve ove bitnije utakmice smo dobili na odličnu spremnost ove sezone, jebi ga, sve je poremećeno, sve od stara, znači ceo ovaj povratak je poremećen, ovo se izmenama, mi nijednom tih pet izmena nismo napravili zato što smo imali pet izmena, pa kao i da napravimo pet izmena u tri promene, nego smo stalo nešto krpili, neko se povređivano, znači ok, vrhunski sport je takav
da, da igrač mora biti odlično fizički spreman. Mi smo bili spremni tokom cele ove sezone, odlično, odlična je bila fizička spremna, nismo imali nekih preteranih povreda. Jebe ga, dešava se. Mislim, da, izgleda da su u tolikoj želji da sustignemo tih 2-0, uspeli smo u tome, očigledno nisu imali šanse za, za to i gotovo. Boki, samo da, ovaj, da se nadoveže na dve stvari koje si pomenuo. Mislim da si u pravu ovaj, da, i mislim da je vrlo nefer govoriti o manjku zalaganja igrača zato što su odigrali u dve nedelje tri, ajde da kažem, možda i četiri utakmice koje su bile izuzetno fizički zahtevne. Očigledno je da se ekipa ozbiljno ispraznila posle onakve pobede nad, nad komšijama, a u suštini i mi kao navijači smo tu doprinjeli malo toj nekoj svadbarskoj ili svečarskoj atmosferi, jer sprdanje Degeneka je trajalo tačno 14 dana, postiću vas na to. Mi smo juče, Savo je morao da obavi dve izmene zbog povrede, vrlo brzo se povredio Lazar Marković i kasnije Suma, koji je ušao u drugom poluvremenu i, i imao je nekoliko ovaj, dobrih, dobrih prodora i, i par puta lepo namestio Sadiku neke šanse. Tako da smo mi ušli u, u znači, potpuno ispražnjeni, izmlavljeni sa narušenom formacijom, jer smo igrali po prvi put sa dva klasična napadača na terenu, ušli smo u produžetke. Sad, moguće da je tu bilo malo i tog nekog da kažem, podsvesnog straha. Možda su igrači ono, lupali fleševi utakmica, posjetiću samo na Napredak, na Voždovac, na JNA, na ovaj, Čukarički, na Brdu, kada smo upravo to iz želje da okrenemo rezultat i pojurimo tri boda, propustili sve, jer smo ostali ranije i pozadi. Moguće da je, ovaj, posebno kad se onako vratiš sa poslednjim šutom utakmice i to štoper da, od 195 da Makazicama gol, mislim, to je neverovatno praženje i zaista mi je žao što ta ono Kalabina, zaista hollywoodska priča nije, nije privedena na kraju na pravi način. Hteo sam da kažem još nešto, ovaj, Nemanja je pomenuo da su ovi Slanine odigrale pošteno, apsolutno se slažem s tim, juče čak ne bih imao nikakvih ozbiljnijih zamjerki na suđenje. Ok, možda nije normalno to što smo svi u ovoj zemlji prihvatili da je Latovićevo standardno ponašanje, ono majmunisanje, skakanje, ulaženje u teren, ali na samom terenu nije bilo nekih velikih i problematičnih odluka koje su uticale na, na rezultat. Boli to što nam je Vojvodina iz tri šuta na gol u nedelju dana dala tri gola, to je zaista šokantno. Ali s druge strane, mislim, stvarno ne stoji prebacivanje igračima da se nisu borili. Evo gledam sada, 31 prekršaj su napravili naspram Vojvodine i 20. Ok, Vojvodina je možda bila žustrija, ali mi smo igrali do, ok, igrači sa izuzetkom Sadika iz Djelara nisu možda imali svoj dan. I prvo poluvreme smo onako delovali zbunjeno, jer Vojvodina je postavila blok na 40 metara i zaista nije lako igrati na taj način. Ali ma, Vojvodina što... je postavila, izvini što te prekinem, Vojvodina je postavila jedinu igru koju može sa igračkim kadrom da igra. To znači, svi smo znali da će oni igrati samo to. Pričali oni mogu da igraju anti-futbal i da se nadaju penalima. Ali doći ćemo, siguran sam da ćemo doći do toga. Prekidili tuča, o tome smo pričali u prošlom podcastu, mislim, bilo je vrlo jasno. E sad, možemo da preanaliziramo da li je to što je Lalatović na sebe ono skrenuo ili preusmerio energiju publike, pa rasteretio svoju ekipu, ili ih je sve ono što o čemu se pričalo prethodnih dana, gde je potpuno pomeren fokus sa igre na maltene na zdravstvenu situaciju i nije se znalo do poslednjeg trenutka kako će se igrati, da li je to poremetilo naš tim, ja stvarno ne znam, ali i prebacivati im, pa ne znam, mislim, evo, i taj Rocko, koga smo isto pominjali, koji je uvek kao drogiran protiv nas, mislim, on je juče napravio jednu grešku, ono pogrešno izletanje, kad je mali Lazar Pavlović pokušao iz mrtvog ugla da mu da gol, ali mimo toga, izvadio je nekoliko izuzetno teških udaraca, onaj drugi fićin šut sa 18 metara, ja sam ono video da pada u gol, Sadikova dva fenomenalna udarca je zaustavio. Šta da kažemo, to je fudbal, mislim, fudbal je sastavljen, to nam ova sezona najbolje pokazuje. Ova sezona savršeno pokazuje da je fudbal sastavljen od moldea i nacrtanih
prekida koje štoper realizuje od ono neverovatnih utakmica protiv najvećih rivala i sumini golova, pa za sastavljanje i od Alkmara, iako smo se dogovorili da to ne pominjemo, i ovakvih utakmica. Pravi roller coaster. Mislim, kad pogledam šta se dešavalo ono za prethodnih godinu dana, neverovatno, ono, mislim da navijači nekog kluba to ne prožive ono za pola života, navijači. Puno se tema smo otvorili sad. Ja sam, ajde da vam nabacim sad nekoliko tema za razmišljanje i diskusiju. Po meni razlog poraza, odnosno razlog pobede Slaninara, disciplinovana borbena igra, Rockov i sreća. Eto, to su tri stvari. Discuss. Da, slažem se potpuno. Prosto tvrd protivnik i što je Boki lepo rekao, to je kopija onih utakmica koje igramo cijela sezona. Protiv protivnika koji se uporno brani i onda iskoristi rupu koja se kod nas otvori i pa mislim da ne, iz s te strane stvarno nemam zamjerki na protivnika, mislim ono, svaka čast, čestite, pa koliko to nas bolelo. Ali ne bih da sad odemo u pretjerano sivilo, ja bih stvarno istakao onu jučerašnju partiju Sadika, ono je bilo fantastično. Jeste. Šta je taj momak odigrao, svaka čast. Sa Staničaninom na leđima. I zbog njega mi je naročito žao što se završilo kako se završilo. Jer on je sam izvukao tu utakmicu, malte ne. Jer ostali su nešto radili, ali slabo ih je išlo. On je stvarno, ne znam da li ima dva pogrešna dodavanja, mislim, celu utakmicu, a sve lopte su išle na njega. Ja mislim samo da niko nije pomenuo i dalje od početka Lazara Pavlovića koji je ušao prinudno nakon povrede Sume, znači definitivno nije bio projektovan u jučerašnjoj utakmici maltene ni da uđe, koji je po meni odigrao fantastično. On je dečko borbeno delio je te lopte, meni on bio odličan i meni on izgledao odlično juče na terenu. Generalno su mi sve partizane, meni su pored Sadika na terenu bila najbolja Partizanova deca, odnosno Kalaba, Lazar i Fića. Meni je to tako delovalo. Fića... Odmah da ti kažem, ne slažem se. Za Lazara Pavlovića se ne slažem, to sam pisao i sinoć u grupi. Opet je uvijek imao potez više, uvijek je hteo i dalje ima tu crtu sebičnu, to ne sme da radi, a ne sme da radi naročito ovako je utakmica. Znači imao je dve, tri situacije gde umjesto da doda, on je komplikovao i gubio loptu. Ajde da budemo ono totalno iskreni, iako to ne umanjuje moju ljubav prema svim tim igračima, sinoć, sem Sadika, Djelara, pa i Stojketa, i Fić Stevanovića. Da, Fić, izvini, da, ne se zaboravio. Svi su podbacili, najviše po meni je podbacio Asano, to pod jedan, što ja ne znam šta je on sinoć radio, ja ga nisam video, to pod jedan, pod dva, Natko je podbacio, debelo, iako je imao želju, no, mislim, ne pričam, svi su imali želju, ajde sad da ne pričamo to, ali, znači, ovo što kažem, nemoj da se lažemo, nije bitan razlog, podbacili su svi, Lazar Pavlović je po meni trebao sinoć da iskoristi opet tu hollywoodsku priču, da je ušao kao ono treća izmena posle svih tih povreda i umjesto da je iskoristio to, on je to koristio na neku, da je glupo zvuči, samo promociju, nije uradio ono što je trebao da uradi. Dobro, ne možeš da kažeš to za samo promociju takvog dečka, pošto on prosto nije takav. To. Mogu da se složim da se ne slažeš sa mnom, meni on delovao okej u datom trenutku, ali kako se zove, ne mogu da se složim, jer dečko nije takav, ali to je sasvim druga priča. Moram samo da se vratim na Gazino pitanje vezano za to, ono, kako nas je pobedio protivnik. Još jednom ću reći, protivnik nas je pobedio samo onako kako je mogao da nas pobedi. I ono što su morali da očekuju, da će oni, ja ne znam, oni, nismo mogli da očekujemo da će oni da izađu sa dva špica lepršavom igrom
i da nas probiju po boku, brate. To nije bilo očekivano. Ama, oni su mogli da igraju samo sa sedam različitih, ono, sedam stopera da igraju. Boki, izvini, znači izašla je ista ekipa, ne računajući Rockova, koja je pobedila jedva naše rezerve, ovaj, koliko, 5 dana ranije. Da. Nikakvog iznenađenja tu nije bilo. Pa to, jednostavno, pa su bili, jednostavno su bili hipermotivisani Rockov. Ali mi nismo očigledno imali ideju za takvu igru. Vili je pomenuo Asana, u njegovu odbranu mislim da nam je povreda rana Markovića totalno pojebala koncepciju, jer onda je Asano prešao na desnu stranu, fićao vamo i ne znam zašto Asano nije mogao da se prilagodi igri onog levog beka njihovog, mislim da se Đorđević zove, koji je za mene u njihovoj ekipi sinoć bio najbolji uz golmana, naravno, i onog šatiranog što je namestio gol. Ali u suštini, mislim, o čemu pričamo, Lavatović je izvadio poslednjeg špica onog Mrkajića 50 neku varam, u 50 neku minutu. Znači, čovek je išao na to da istera penale i da pokuša na tu taliju, jer oni su u jednom kolu kupa već prošli na penale. Ja nije išao da istera penale, nego da sačuva gol, brate, su oni u tom trenutku vodili 2-0. Ne, 1-0 su vodili. On je izvukao špica na 1-0. Dobro, da, ajde. On je išao da, bio je svestan da ne može izdrži pritisak, verovatno, ali ima tu još jedna stvar. Oni su nama dali zaista, nikad nije dobro primiti gol, ali prvi gol potpuno šokantno iz ničega, ono, lagana lopta koju svaki štoper i koju Kalaba čisti, ono, iz 1000 puta, pre završetka poluvremena, totalni šok, i onda početak drugog poluvremena, dve dobre Sadikove šanse, pritisak, konačno su ljudi počeli na stadion ono da posmatraju i prate igru i da ne gledaju samo u pravcu Lalatovića, i tras, opet, ničega, ne znam, stvarno ne mogu, ono, teško mi da budem oštar ili strog prema Kalabi, jer posebno da što je igrao povređen, jasno je da ima ogromnu želju da se oprosti trofejom, ali eto, to je fudbal, ono. Više grešaka je napravio na jednoj utakmici nego na prethodne dve sezone, ono, od kad je ušao u prvi tim kod Bati Mirković. Prosto, ne radi se o tome, znači, da je kriv i da je on glavni krivac za poraz, jest, realno. A da li ga treba pljuvati, po meni zaista ne. On jeste kriv, ali nije imao ni podršku. Znaš što ti ono, kad pogreši štoper, niko nema da ga ispravi ako golman nije tu sad. Okay, nema, ti si bilo na dušu celo. Ali meni je više smeta što kod oba gola, baš sam gledao jutros, kod oba gola mi više smeta ponašanje Ćelavog nego to. I to mislim da je totalno pogrešan potez. Ti potpisuješ igrača 2 dana pred ili koliko, 3 dana pred finale kupa, manje više ne možeš da ga zavadeš, znači nemoj, sačekaj, ako si rešio da ga potpišeš, potpiši ga kao nagradu za kup, da, nemoj da ga ono izduvavaš kao balon pred 2 dana, jer on sad i da je srećan u uslovima, on ostaje tu, ne znam, mislim da su to bi, da je to pogrešan potez bio, potpisivanje Ćelavog ono, u trenutku kad je potpisan. Pa to je tako. Ja ne mogu to tako da gledam, Boki, ja stvarno gledam na sve njih kao na neku familiju, porodicu, znaš, ono, da li ovaj potpisu ili nije, mislim, stvarno neću ulaziti. Ja to govorim iz njihove perspektive, ne iz moje, nego iz perspektive, znači, razumeš njih. Svako od njih bi više volio da potpiše za Real Madrid, jebi ga. Znači, ne gledaju to kao mi. Ja sad da gledam to kao opet da se bavimo financijskom forenzikom, a da li ovako... To ti je, brate, psihologija, to ti je psihologija sporta i sportiste, znači, to je... Drugačije sam mislio, ne znam da si mi razumeo. Ja hoću da kažem nešto apropo psihologije, a to su grobari. Navijači Partizana. Znači, mene samo zanima, Bože, hvalim ti, idem zapalim sveću, što nikad nisam otvorio ni jednu društvenu mrežu. Znači, ja mislim da bi do sad već ono izašao u Kuriru. Šta bre znači to? To što čujem. Ja sam izašao iz naše grupe, znate i vi sami, one jedne, naše veće grupe, da su ljudi od 5. minuta počeli da vrače. Evo, svim našim drugarima i sve mnogo, mnogo volim, evo, ponavljam, obožavam, ali... Bre, nosite se tu pičku, bre, materinu sa malerisanjem više, bre.
Sebre, ništa ne valja, šta smo mi, brate? Šta smo mi, Harlem Globetrotters igraju protiv Crnokose, brate, nemo me zajebavati. Ovde mi je, taj fazon je mene u stvari najviše iznervirao. Jebe mi se i za Lalatovića, i za peti trofej u nizu, i za sve. Boli me bre kurac, ajde bre više prestanite. Neću se vraćam u te grupe, ne mogu više. Ne mogu da slušam nikakva mračenja. Kraj. Nemam što da govorim, novo bili. Eneksiga. Lepo si objasnio. Da, htio sam kažem da se ta svečarska ili svadbarska atmosfera, euforija sa tribina, raznih četova, grupa, pa i podcasta prenela očigledno i među igrače. I eto, to je krajnji ishod. Ali ajde da posmatramo stvari pozitivno, što bi rekao veliki mislilac i filozof fudbala Igor Todorović Gro, makar ćemo za mesec dana ranije gledati Partizan u Evropi. Da, i istakao bih još jednu izuzetno dobru stvar u vezi ove sezone, to je jedno zaista svetlih tačaka u vezi nje, konačno je gotovo. To je jedina stvar, pored Kalabinog ono, tužnog oproštaja koja me zapravo razočarala, to je što ne pamtim da smo imali kvalitetniji tim, bolje ukomponovan tim, da je bilo lepše gledati Partizan, a da smo ostali potpuno kratki za trofeje. Opet, kažem, bilo je tu neverovatno blistavih nastupa, fenomenalnih utakmica, pobeda o kojima smo pričali već, ali eto, ostaće zabeleženo da u COVID sezoni 2019-2020 Partizan je uzeo trofej. Ove, ćemo da završavamo ili ćemo još malo da mračimo? Ja ne znam šta, ja sam ubijen u pojam sad još više. Da završavamo, brate, šta ima više? Dozom, nema šta, brate. Evo im kraće epizode. Bukvalno sam ono, sinoć sam spaljen kao i svi mi, či popio sam brufen od 800 i nije meni tako, brate. Znači, eto, toliko sam popizdeo. I opet ponavljaju, nisam popizdeo ni zbog pristupa igri, ni zbog toga što smo izgubili, če, popizdeo sam zbog svega oko. Ništa više. Znači, evo, Bože, hvala te što se završilo ovo. Ne mogu da dočekam početak evropske sezone. Gde god da se igra, šta god da se igra, gledat ću, ako bude moglo da odemo. Ja stvarno, mislim, ovo... Ne. Za kraj, ne bih volao da se ovo slomi na Savi, jer iako snosi možda najveći deo odgovornosti za rezultat juče, mislim da sve što radi sa ovim igračima, okolnostima u kojima radi, meni donosi do toga ovog što smo sad na kraju i rekli, a to je ono, igraš, imaš super kadar, igraš realno najlepši, najbolji fudbal u zemlji, jebi ga, rezultati ti nešto neće, ali mislim da je to splet mnogo stvari i ne, ono, prosto ne bih volao da se slomi na Savi, jer mislim da u ovom trenutku svakako ne bismo mogli da rađamo nikoga ko radi posao sa takvom vizijom s kakvom radi Sava. Da, sportska vizija. Mislim da se to ne dovodi u pitanje, ono, trust the process. Pa vidim da se mnogo, kako se zove, to pominje od jutra po razno raznim... Nek idu, nek igra u Football Manageru, što ti kažeš? Tako je. Pa nek vidi kako je u Football Manageru, kad nadrukaš sve one, u produžetku, kad nadrukaš sve one klizače na maksimum, pa bude ništa, ajde. I ne gledaju SMP ili grafičar. Tako je. To je to, pada zavesa na COVID sezonu 2019-2020. Ovo je bila 30. epizoda podcasta Partizan Hysterical. I mi završavamo našu prvu sezonu. Hvala vam što ste bili uz nas. Hvala vam na podršci, hvala vam na komentarima, konstruktivnim kritikama. Hvala vam na hejtu. Ništa, ako imate još nešto da nam saopštite, izvolite, tu su Instagram, Twitter, YouTube i SoundCloud, ukoliko znate da ga koristite. Ništa, hvala. Čujemo se, vidimo se ponovo od sredine jula. Ćao. Gravo. Gasio.